Da. Znam da je nešto prebitno. Da. I onda ovako idem nekako puna sebe. E? Dobro jutro, dobro jutro. Dobro jutro, dobro Elito. Jutro. Čuli Prvo ste pismo, zvuk? Elite 8 je stiglo. Sedajte kako svi. Je, kako je zanimljivo ovako sada kada Tako je puno. Nađite svi sebi mjesta. Ovde ne može Smestite niko da sedi. Se, morate da znate da, to osim kada vodite sednete, tu ovde samo voditelj može da sedi. Da čujete, hajde. Da. Izađite. Idemo svi odmah za sto. Pa i možete i sa strane negde. Ko nema mesta, sedite na garnituru. Evo ovde može još jedno, pored Kačavende. Jeste svi tu? Sedi sa strane. Tu su svi. Tako je. Da li se čujemo? Hajde još jednom da poželim svima sreću i dobrodošli u Elitu 8. Nadam se da ćete imati sreće da se družite sa nama. Mi će samo malo. Da se družite sa nama svih 10 meseci, ko budimo najviše sreće, ko ne bude ide pa. I nadamo se da ste Budite zahvali ono što jeste, se na ovom mestu. To je jedini moj savjet, ostale savjete ne delim. Možda ćemo Ana će otvoriti prvo pismo velikog šefa, koje ćemo sad pročitati. A večeras Sporo. Se vidimo ponovo. Jeste večeras. Uzbuđeni. Tako je. Hoćeš ti? Hoću. I možemo da saslušamo pismo. Kaže, draga naša elito, veliki šef pre svega mora da vam poželi dobrodošlicu u najlepši i najmoderniji grad u zemlji. Dobrodošli u elitu. I budite sigurni u svakom trenutku svog boravka da je veliki šef doneo mudru odluku kada je odabrao baš vas za stanovnike ovog grada. Sada je neophodno da svi pročitate osnovna pravila i da ih dobro proučite kako ne biste bili kažnjavani. Vođu i omiljenog zadrugara ćete birati naknadno, a večeras je spavanje dozvoljeno i u izolaciji i u rehabilitaciji. Pozdrav, veliki šef. Ovo je što se tiče velikog šefa, ja bih da nagradim velikog šefa jednim velikim aplauzom. Ogromnim. I vama takođe. A nakon aplauza, ili ima neko ne pitanje, neko imat ćete možda posle, ja ću sada da sednem i da pročitam pravila ponašanja. Pošto mi malo duže da stojim. Učanom ja ću da stojim. Može Onako, da sedi. Ovako, zanimljivo. Da li može Mićo bez priče? Ja ću uzmi pa zanimljivo. Donji dom. Pravilo broj 1. U eliti ste ograđeni zidinama i svako napuštanje ograđenog dela se kažnjava. 2. Učesnicima je zabranjen razgovor sa ljudima iz obezbeđenja. 3. Učesnici moraju da nose svoje bubice stalno, sem kad legnu uveče da spavaju. Od trenutka skidanja bubice, zabranjen je razgovor među učesnicima. Gašenje bubice kao i njihovo skidanje strogo se kažnjava. Bubice se moraju nositi pravilno, ne smeju se vaditi iz torbice, gasiti, niti se na bilo koji način sme ometati rad mikrofona. 4. U eliti je dozvoljeno komunicirati jedino govorom, šaputanje, govor znakovima, dopisivanje je zabranjeno i kažnjava se. 5. Spavanje u toku dana je strogo zabranjeno. Odabranima je spavanje dozvoljeno do 12. 6. Svaki učesnik je dužan da u svakom trenutku odgovori na zahteve produkcije, što podrazumeva saradnju sa reporterima, rediteljima, snimateljima i organizatorima. Odbijanje saradnje, kao i vređanje članova produkcije, pominjanje produkcije i radio televizije Pink u negativnom kontekstu produkcije će smatrati prekršajem i sama će određivati vrstu kazne. Svaki učesnik, broj 7, svaki učesnik je dužan da nekoliko puta u toku dana, kada organizatori zatraže, promeni bateriju u bubicama kao i da istrošene baterije vrati. Strogo je zabranjeno potrošene baterije bacati bilo gde. 8. Učesnici uvek treba da imaju na umu da zaposleni u produkciji u svakom trenutku čuju njihove potrebe. Potrebno je samo da budu strpljivi, a produkcija će se potruditi da u najkraćem mogućem vremenu reši problem. Od problema i potreba zavisi koliko će vremena biti potrebno da se odgovori na iste. 9. Zabranjeno je pominjanje produkcije i ljudi koji rade u produkciji. Njihova imena i vaše lično mišljenje o produkciji i zaposlenima i načinu ophođenja produkcije prema učesnicima, učesnici treba da je zadrže za sebe. 10. Pušenje je dozvoljeno samo napolju i u pušionici. Ti pokazuju rukama kao stjuardese. 11. Skakanje u bazen i u jezero je strogo zabranjeno.
12. Zabranjeno je premeštanje nameštaja inventara iz jedne kuće u drugu, uništavanje nameštaja, pisanje po nameštaju, zidovima i fasadama. 13. Strogo je zabranjeno pomeranje kreveta, jer su fiksirani i namešteni onako kako veliki šef misli da treba da stoje. 13. 14. 14, izvinjam se. Svako uništavanje enterijera i inventara je strogo zabranjeno, a veliki šef ima pravo da honorarima kazni svakog učesnika koji nešto uništi. 15. Obavezno je skidanje bubica pre ulaska u bazen, ali ih morate vratiti ono istog momenta kad izađete iz vode. Sunčanje bez bubica je strogo zabranjeno, tako da će vas ta boja baš koštati. 16. Ulazak u apartman je strogo zabranjen svim učesnicima osim Miljani Kulić. Svako ko uđe, osim nje, bit će strogo kažnjen. 17. Vođa jednom nedeljno bira svoje potrčke, a oni mogu biti i među elitom i među odabranima. Učesnici glasanjem odlučuju ko će od dva potrčka biti nominovan, drugog nominovanog biraju gledaoci, a trećeg nominovanog biraju odabrani u svojoj kući na zasebnom sastanku. Nominovani takmičar kojeg biraju odabrani mora biti iz elite. 18. Nominovani učesnici smeju komunicirati jedino sa vođom i ne smeju napuštati izolaciju osim za odlazak u toalet. 19. Svi učesnici su obavezni da prisustvuju sastancima koje organizuje veliki šef, čitanje pisama kao i svim emisijama. 20. Plivanje u bazenu, u jezeru je strogo zabranjeno osim kada veliki šef to dozvoli. 21. Svako nasrtanje na članova obezbeđenja biće automatski kažnjeno tromesečnim honorarom. 22. Veš je dozvoljeno kačiti i sušiti samo u prostoriji koja je predviđena za to ili u toaletu. 23. Neodlazak u zatvor na zahtev produkcije bilo kog člana produkcije ili obezbeđenja kažnjava se honorarom. 24. U kuću odabranih smeju ulaziti samo odabrani i vođa. 25. Odabrani moraju prisustovati čitanju pisama u beloj kući, ali kad stigne pismo, samo u kući odabranih ostali učesnici im se ne smeju pridružiti. Znači, samo odabrani idu odabrani. 26. U kući odabranih uvek je upaljen šporet. 27. Odabrani učesnici imaju pravo prvenstva ulaska u prodavnicu. 28. Odabranima svake nedelje sledi određen broj žetona za pranje i sušenje veša, dok će elita žetone morati da zasluži. 29. Odabrani će dobijati kafu i sredstva za čišćenje kuće i neće morati da je kupuju za razliku od elite. 30. Odabrani neće plaćati usluge u salonu lepote, imaće pravo prvenstva u odnosu na elitu. 31. Odabrani će za svaku žurku dobijati po 500 dinara. Ovo su pravila koje morate da poštujete. Mislim, to su pravila velikog šefa i ne postoje nikako druga pravila. Da li ima neko, možda neko pitanje? Izvoli. Prijatno. Vi ste pomenuli, kad kinemo bubice, spavamo odmah, nema komuniciranja. Ne. Kad kinemo bubice u bazenu, ima komuniciranje u bazenu. U bazenu ima. Ali ono trenutka kada izađeš iz bazena, odmah stavljaš bubicu i kad spavaš, stavljate bubicu pored vas, jer uvijek tu ko vam menja bateriju da može da je lako nađe. Šta ako me neko bude muzbao? Neće. Da li ima neko, još neko pitanje? Ne. Znači, sve je jasno. Ti, Uroše, nisi imao ni odgovore. Ovde je ša. Ostavit ću ova pravila ovde, ako vam nisu jasna. Tako je, pa i čitajte šta će drugo raditi. Ja još jednom želim sreću. Družit ćemo se narednih 10 meseci. Narednih, ko budimo sreće, tako da. A mi se vidimo večeras, sledi spektakl. Večeras ulaze odabrani, kuća odabranih je zaključena, ali ćemo i mi večeras zaključati. Imaćete komši od večeras. Hvala vam i hvala, dragi gledalci, na pažnji. I srećno još jednom. Uživajte i srećno. A Milane...